a nakon završene rekonstrukcije zatvoreni bazen na Spensu je ponovo pušten u rad 13. januara. Naša dežurna ekipa je otišla tamo. Dražene, kako izgleda bazen, imali gužve imajući u vidu da je u narednom periodu besplatan ulaz i evo, ako smo dobro upućeni, sada u 9:30 je počela druga smena za građanstvo, tako? Evo, kao što ste rekli, kolege, da, nalazimo se ovde na bazenu na Spensu. Mislim da smo svi sa velikim nestrpljenjem očekivali, čekali da se završi rekonstrukcija bazena i verujem da velika većina građana će iskoristiti ovu priliku. Upravo je smena kupača u toku, a mi razgovaramo sa Bobanom Petrov. Dobro jutro, Bobana. Pre svega da nam kažete koliko su gužve, da li su se ljudi uželeli bazena na Spensu? Dobro jutro, sad smo već u drugoj dnevnoj smeni koja je radnim danom. Prvo kupanje je bilo u 6:30, biznismeni, ova smena počinje u 9:30. Pa vidite po slici da čak i ovaj prepodnevni termin u kojem već tradicionalno ljudi prepodne imaju radnih obaveza je manje posećen, ipak je dovoljno atraktivan i za one ljubitelje kupanja. Posle toga će naši sugrađani imati priliku 11:30 i u 16:30 i 19:30 radnim danom da koriste bazen. Vikendom isto 5 smena, s tim da je prva u 9, a poslednja počinje u 19. Smene traju sat i po vremena i ono jedino ograničenje za korišćenje ovog bazena je 200 kupača po smeni. Tako da možemo reći da za ovih nedelju dana od prošlog petka kada je počeo sa radom bazen, pratimo statistički da su jedino posle podnevne smene, da u 16:30 i u 19:30 popunjene do maksimuma, jer nekako podsjetiću sve u večernjim satima, nekada ovde su na bazenu u tom terminu bili i treninzi i pošto su sada plivačke organizacije smeštene na sajmištu, na bazenu koji je prekriven i po prvi put radi u zimskom periodu, stvorili su se slobodni termini za građanstvo. Pored građana, svakodnevno ovde su prisutne i različite organizacije, programi koje finansira Gradska uprava za sport i omladinu. To su Treća dob, obuke neplivača i različiti programi sa kojima ćemo nastaviti već od sledeće nedelje. Time iskorišćavamo zaista kapacitet bazena od 6:30 pa duboko u noć do 22:30, jer posle poslednje smene ovde su prisutni i ronioci. Lepo je, kolega malo čas je rekao, verujem da je većina naših gledalaca to i zna, ali svakako treba ponoviti još jedan put. Besplatan je ulaz na bazen ovde na Spensu. Do kada će trajati ovakav režim? Ulaz je besplatan i kako nam je Gradska uprava najavila prilikom početka rada ovog bazena, ta odluka će trajati do 30. aprila. Postoji ograničenje po smeni koja je 200 kupača. Jedna osoba uzima jednu ulaznicu, samo je isključivo drugo pravilo ukoliko roditelj uzima ulaznicu za decu. Hvala vam puno. Evo, probat ćemo da odemo do malo posetilaca. Evo, ovde je jedna gospođa s kojom smo se dogovorili. Dobro jutro, pre svega. Evo, da nam kažete, vi pripadate posebno jednoj grupi koja trenira, je li tako, dolazi ovde na bazen Spensa. Koliko vas raduje što ponovo radi bazen? Dobro jutro. Raduje nas puno. Posle skoro 2 godine plivamo ponovo. Ja sam u grupi žena, dama u godinama. I mi smo 2 put nedeljno do sad uvek trenirali na malom bazenu, pa onda je bila pauza, a sad nas evo opet tu ima i jako nam je lepo i ne samo da popravljamo telo, nego popravljamo i duh. Sjajno, želim vam puno, još puno plivajućih dana, tako da kažem, da uživate i verujem da će i mladi poći za vašim savetima i da će doći i brinuti o svom zdravlju. Naravno, hoće. Pozdravim i ja vas. Hvala puno. Čuli ste, poštovani gledalci, videli ste i sami otprilike kako izgleda situacija na bazenu na Spensu. Besplatan ulaz podsjetiću do kraja aprila. Svi koji možete, definitivno bi trebali da iskoristite šansu i da dođete i da se opustite malo ovde na bazenima. Studio. Hvala ti, Dražene. Bio je to naš Dražen Radulov, dežurni reporter sa zatvornog bazena na Spensu.